Pre par dana smo svi gledali kada je Milica radila test za trudnoću. Ja vam moram priznati, ja sam sedela tad sa mamom i gledamo i ja sam samo rekla mami, kako li je sad Dani? Šta li Ana sad radi? Da li, s kim je? Kako ona na ovo gleda? Kako ste se osjećali tu noć i šta ste tačno radili i šta ste priželjkivali? Da test bude negativan ili pozitivan? Naravno negativan. Pa naravno negativan. Mlada je, žao mi je bilo. Nego i da je, podržali bi naše dete u svakom slučaju. To večer smo sedeli, muž je bio kući i deca, sedeli smo tu i ono, druge teme ovamo tamo. I kad smo čuli da Milan zove Milicu i Mensura da krenu za njim, mi smo svi potrčali ovde da gledamo. I onda drhtanje dok ne vidimo šta i kako. E, kad je rekao Milan, ja vama treba da čestitam, meni je sve potonulo. Pa onda gledam i dalje i kaže, ipak ovde ima jedna crta, e onda sam ja, verujte, skakala do plafona. A videli ste da Milici uopšte nije bilo prijatno i da je ona bila na neki način tužna? I ona i Mensur, što nije ona u drugom stanju? Da, primetila sam. Mislila sam da će da bude srećna. Ipak to su samo, ajde da kažem, 18 još, 3 meseca. Pred njom je život, mladost. Ali vidim da joj nije bilo baš pravo. I vidite, verovatno, ja moram da vas pitam da oni i dalje negde rade na tome. Koliko smo mi ispratili. Sad, meni je drago da čujem od vas da ćete vi to podržati, iako se desi trudnoća, to je lepo čuti, ali ovaj, nešto što onako možemo svi zasigurno da vidimo je da ta ljubav postoji. I da je onako jaka između njih i da oni stvarno žele to dete. Sad, da li će se desiti u zadruzi ili van zadruge, vidjet ćemo. Ali mislim da se Mensur malo na neki način, da li je ohladio ili ne znam kako ne znam kako se izrazim, otkad je krenula priča sa Tomovićem. Otkad je on saznao da je ona negde onako imala te neke prepiske s Tomovićem. Čini mi se da je onako sad oprezniji, da se više nervira. Šta se tu tačno desilo? Šta je Tomović Milici pisao? Da li vi znate to? Da, koliko ste upućeni? Slušajte ovako, ja znam da je on nju zapratio na Instagramu i da su se dopisivali. Ali ja stvarno ne znam detalje, verujte vi. Šta ona vama tačno rekla? Kako vam je rekla? Mama, znaš ko me zapratio iz zadruge? Rekao ko? Kaže, Vladimir Tomović. Milica, što on? Mislim, dosta je stari, ne znam koliko ima godina, ali vidi se. Pa nije to ništa onako bez veze, kao čisto. Ništa ne znam, verujte mi, detalje ne znam. Da, pa dobro, ona je posle rekla da se čula opet pred sam ulazak i da je u njoj postao još neku jednu poruku gde je poželao sreću i tako dalje i rekao je možda će iznenaditi za novu godinu, koliko sam ja uspjela da ispratim. Ništa, mi smo jedva čekali da čujemo šta je to tačno Vladimir pisao, ali ostaje da možda saznamo kad Milica izađe iz zadruge. Da. Recite mi, da li postoji možda neko od njene podrške, znači drugara, drugarice, kumova vaših, neko da nešto da se razočara u Milicu ili da je više ne podržava, da vas je to zabolelo, a da to nije vaš brat, za njega ste nam već rekli? Koliko ja znam, još uvek ima podrške, baš skoro kum i kuma, čuli smo se sa njima i kao Milica ima svu našu podršku, super je, samo neka izdrži do kraja, drugari, drugarice, ima, postoje, videla sam u nekim tamo, nemam pojma, nekim porukama da je neke drugarice ne podržavaju. To bi verovatno nju zabolelo kad bi saznala i čula. Od nje bi je zabolelo. Od te drugarice bi je baš zabolelo, jer ona s tom drugaricom baš je bila u okej odnosima, ali kao fuj kuda vodi ovaj svet. To je njena drugarica napisala? Da. Kad je bila modna revija ona u kupaćim kostimima? Izbor za mis. Izbor za mis, e da, e još tad. I to sam videla, fuj kuda vodi ovaj svet. To što znam da vam kažem iskreno, dobro. Ima tu njenih drugara koji se javljaju i kao podržavaju Milicu i prate taj njen profil, održavaju šta ja znam šta se tu radi, samo me obaveštavaju o pratiocima, o šta će da rade, kao što su joj poslali tamo fanovi tortu za mesečnicu, njoj i Mensuru.
lepo je stvarno bilo, baš su se lepo setili toga. Sad kuju neki drugi plan da je nešto tamo pripremaju, još neka iznenađenja. Ako bude, mislim, Milica ostala do njenog rođendana, da li ćete poslati čestitku i možda napisati pozdrav iz Eta Mensura ili nećete da pominjete mene? Pa možda neću. Dobro, to ostaje da vidimo, svi ćemo jedno čekati vašu čestitku. A recite mi, kad smo se dotakli drugara, ja bi malo pre sam gledala njene fotografije kada je bila devojčica, kada je bila mala, uvek je bila onako, mogu reći, zvrk. Da. Meni i ona sad odaje takav, i dalje takav utisak, da je onako, ima 17 godina mlade, ali kod nje se zna, ona ustane, kaže šta misli, nema kod nje. Ja sam se u početku iskreno, negde onako kad sam je posmatrala, mislila, pogubit će se, mlada je devojka, ali Milica je kako žustra i sva onako otresita, što bi ja rekla. Da, nadam se da će takva ostati. A recite mi njeno detinjstvo. Kako je bilo? Kako je bila? Da li je bila nestašna? Da li je bila mirna? Povučena? Kako? Tvrdoglava i dok ne istera svoje, ne odstupa. A evo ga naslednik. Brat. Da, da vidim. Da.